Tipo, su na ljudi proste što je tamno, ali ja tamno. Pa tražim sada, evo ga sunjač. I, samo tren ljudi. Ok, sad što smo nastavili, da, pojma šta sam ište radila. Napišite mi komentar me lažite. Neće, nije. Mislim si kao snimanje. I ono. Ono, napišite mi u komentarima da li da radim live stream. Pa oni... Da te oni ište. Kako? Napišite sad, ja ne znam, on ima šta ti ga razlo, što on tamo ide igra. Ima je sad go, novo, i ja mislim da će možda radi, ovdje kako proste što tu. Ja mislim da će možda čak raditi oni na igricama live stream. Pa na... Pa na što ću gledati komentari? A ja mogu raditi vlastnijem kad mama dođe. I sada ona će u... Bumce tu mogu gledati. Aha. Dobre. Oj, to će se. I gledajte, ne znam šta, mislim sam nešto raditi. Ali pojma nema. I eto. Samo gledajte. Like. Like. Subscribe, kliknite zvonce i napišite u komentarima. Aj, aj. Idem sada gledati komentare. Tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!